druga poslanica Korinćan ima 9. A o službi skupljanja pomoći za svete nema potrebe da vam pišem. Znam naime da imate revnosti zbog koje se ponosim vama pred Makedoncima. Rekao sam im naime da je Ahaja spremna još od prošle godine, tako da je vaša revnost pokrenula mnoge od njih. Braću, šaljem da se naše dičenje vama povodom ovoga ne pokaže ispravnim, budući da sam im rekao da ste spremni. Jer ako Makedonci dođu sa mnom, pa vas zateknu nespremne, osramotit ćemo se mi, a da ne kažem vi, što smo se pouzdali u vas. Smatrao sam dakle za neophodno da zamolim braću da odu k vama pre nas, te da unapred pripreme prikupljenje davno obećanog priloga, da to bude spremno kao dar, a ne kao prinuda. Blagoslov darežljivosti. Ovo upamtite, ko škrto seje, oskudno će požeti, a ko neštedemice seje, obilno će požeti. Svako neka da kako je odlučio u srcu, ne sa žalošću ili uzmoranje, jer Bog voli veselog davaoca, a Bog je u stanju da vas obdari izobilnim blagoslovom svake vrste, te da uvek imate svega dovoljno, i još da pretekne za svako dobro delo. Kao što je u pismu napisano, on neštedimice deli, daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do veka. Onaj koji daje sejaču seme i hleb za hranu, daće i umnožit će vaše seme, te učiniti da uzraste plod vaše pravednosti. Tako ćete se u svemu obogatiti da biste u svakom pogledu bili darežljivi. Ljudi će tako našim posredovanjem zahvaljivati Bogu, jer ova služba koju vršite ne podmiruje samo oskudicu svetih, već čini da mnogi izobilno zahvaljuju Bogu. I budući da se ova služba dokazala vrednom, oni slave Boga zbog vašeg poslušnog ispovedanja radosne vesti o Hristu, kao i zbog velikodušnog zajedništva koje delite sa njima i sa svima drugima. Oni se gorljivo mole za vas zbog izvanredne milosti Božije koja je pokazana na vama. Hvala Bogu za njegov neopisivi dar.